Zdravo svima, sada ću praviti predivno pecivo. Od jednog testa napravit ću kifle sa euro kremom i rolnice sa makom. Ovo su sastojci koji će nam biti potrebni. U vanglu ću sipati malo brašna. Dodaću so. Dodaću ulje. Mlijeko. Malo ću ostaviti za kvasac. Sada ću u lonče dodati šećer. I izmrvit ću jednu kocku kvasca. Ostavit ću da se kvasac aktivira par minuta. Sada aktivirani kvasac dodajem u vanglu i nastavit ću da mesim testo uz postepeno dodavanje brašna. Dobro ću ga prvo izraditi u vangli. Kada ga budem dobro ovako izradila, onda ću ga prebaciti i na radnu površinu. Evo ovako, mesit ću dok ne prestane da se lepi za sto. Testo treba da bude srednje tvrdo, nemojte da bude mnogo tvrdo. Evo, sada je testo, vidite kako je divno i malo ću vanglu podmazati uljem. Stavit ću testo, vrlo malo ću od gore premazati i testo uljem. Poklopit ću posudu i ostavit ću da odmara 45 do 50 minuta. Za to vreme pripremit ću filo od maka, pomešala sam mak, šećer i vanil šećer. Vrelim mlekom ću ovo fino razrediti i napraviti onako fil kao gustine, kao pekmez otprilike. Evo vidite kako to izgleda, nemojte da bude mnogo retko. Kada je testo fino naraslo, izvadit ću iz vangle i podelit ću na dva dela. Evo ovako, jedan deo ću odmah raditi, a drugi deo ću staviti u vanglu dok ne dođe na red. Evo od ovog prvog dela testa ću podeliti na tri dela i od svakog dela ću još dodatno iseći 4 komada. Napravit ću 12 loptica i sada ću od svake loptice napraviti kiflu. Oklagijom ću ovako rastanjiti koliko mogu u jednu elipsu. Evo, dodat ću euro krem, sa ovom spravicom ću napraviti šare, ovako ću malo prilepiti ovo testo da ne curi krem, uviću kiflu i stavljat ću u pleh koji sam obložila pek papirom. Vrlo je jednostavno. Kada uvijem kifle, ostavit ću pleh sa strane i od ovog drugog dela testa
ću sada napraviti rovnice sa makom. Testo ću razvaljati koliko god budem mogla, debljine 5-6 mm. Ovako ću napraviti 5 uzdužnih traka. I sada ovako poprečno na pola ću preseći te trake. Rasporedit ću fil od maka na svakom komadu. Umeđu vremenu sam i uključila rernu da mi se greje na 200 stepeni, da se zagreje. Fil od maka ću ovako razmazati preko svakog komada. Evo ovako uvijat ću jednostavne rolnice i malo ću ovako pritisnuti krajeve. Ja, vidite kako je testo zaista predivno. Ređat ću isto u pleh koji sam obložila pek papirom. Pravite onako mali razmak između rolnica. Evo kada sam sve završila i rerna je zagrejana, sada ću premazati svo pecivo jednim jajetom. Tu sam stavila jednu kašiku ulja i stavit ću prvo ovaj pleh sa kiflama koje sam filovala eurokremom. Pekle su se 15 do 20 minuta na 200 stepeni. Kada sam izvadila iz rerne, malo sam ih premazala uljem da dobiju elastičnost i mekoću. Evo, isto toliko su se pekle i rolnice. Također ću ih premazati uljem i pokriću krpom da se ohlade. Pogledajte ovu lepotu, toliko su mekane, divne, ukusne. Ma, savršene. Isprobajte. Sigurna sam da će vam se dopasti. Pogledajte. Ako vam se video i recept dopada, lajkujte, delite, pratite moj kanal, pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenje o svakom narednom receptu. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav!